Što se tiče lovnog turizma, da li ste tu zadovoljni? Pa nisam zadovoljan u onom smislu koliko bih hteo ili koliko se to u krajnjoj liniji dešava u Vojvodini, gde je to dosta drugačije, razvijenije. Nisu tereni takvi kao naši, nepristupačni i tako dalje. Evo sad sam imao poziv baš od jutros od jednog kolege koji vodi neku turističku agenciju za lov, hoće 3 danca, u stvari oni dolaze u petak, kako mi je rekao, da li mi možemo da garantujemo ovde neki odstrel, sandaće i tako dalje. Ja sam rekao, to može u Vojvodini, on kaže, da, oni su išli, već su tamo 40-ak odstrelili, oni bi ovde sad u ovim uslovima, kažem, u ovim uslovima mi ne možemo ništa da garantujemo, tako da imamo povremeno, ostvarimo neka sredstva, mogu da kažem, opet i značajna su u smislu da imamo kolonog turizma, obuku na Poljsku Jarebicu, obuku, znači pasa koji se takmiče, to su psi koji su veoma dobro izdresirani, koji se u krajnjoj liniji prodaju i kreće se, to je ozbiljan biznis u smislu da neki pas košta 5, 10 pa i više hiljada eura, to su cifre strašujuće. Imamo tu značajan prihod, obnovili smo tu saradnju sa tom srpsko-italijanskom agencijom Delvecchia koja znači radi i s te strane to dobro, imamo značajne tu sredstva i plus odstrel sandaća, ono što će biti eventualno divlja svinja, divlji vepar ili nešto što će ići dalje u tom komercijalnom. Nismo, kažem, kao što su neka druga lovačka udruženja po Vojvodini koja zaista u krajnjoj liniji zavise i dosta se finansiraju iz tih sredstava. Mi imamo veoma veliki broj naše lovačke udruženje i po veličini teritorije lovišta i po broju lovaca je jedno od većih u Srbiji, značajnije. Tako da u tom smislu za sada nam je najvažnije i najveći prihodi su od pre svega članarine, a sve ono ostalo sa strane pokušavamo da ostvarimo i da na neki način komercijalizujemo i donesemo određena sredstva opet lovačkom udruženju, što opet ulažemo, znači, u prihranu divljače, u solišta i tako dalje, sve ono što je vezano za zaštitu, uzgoj i tako dalje divljači.